U posljednjoj emisiji Pitanja gledalaca voditeljka Ivana Šopić pročitala je neobično hipotetičko pitanje koje je izazvalo burne reakcije među učesnicima. Naime, pitanje je bilo upućeno Stanislavu Krofaku i Mioni Jovanović, koji su indirektno saznali da njegova ćerka i njen brat podržavaju njihovu svadbu koja će se uskoro održati u Eliti. Hipotetički, da znate da je tvoj brat Luka i tvoja ćerka da su podržali svadbu, šta biste rekli? Glasilo je pitanje za Stanislava Krofaka i Mionu Jovanović. Dečija posla, oni su približnih godina i verovatno im je interesantno sve ovo, rekla je Miona. Mislim da znaju da je igra i da od toga nema ništa. Može da bude da je istina. Ja ćerku nisam video već 3,5 mjeseca, po tome svemu imam puno verzije zašto je došlo pismo. Videću napolju šta se dešava, rekao je Stanislav. Ja ću da ostanem suzdržan, njegovu ćerku ne poznajem, niti burazera Mioninog, ne znam šta da kažem, rekao je kratko Ša. Mene ovo ne interesuje, znam da je moj trenutno bivši dečko ovo shvatio kao igru. Ja ću na svadbi da budem najveselija. Ovo je show. U porodične odnose ne bih ulazila, ali sam sigurna da ni hipoteza ne može da promeni mišljenje i stav nekog koje je kao Stanislav, govorila je Maja. On je zbog pisma promijenio ponašanje prema tebi, dodala Ivan. Naravno, on ne shvata ozbiljnost nekih stvari, ali ja u njega ne sumnjam. Ima on 36 godina i mišljenje ne utiče na njega, istakla je jasno Marinkovićeva.